Za ovu jesen kompanija Superior iz Velike Plane, između ostalog, pripremila je solidnu količinu izuzetno kvalitetnih sadnica borovnice. I ono što je najvažnije, one su sve prodate. Znači da ove jeseni vlada izuzetno veliko interesovanje za ovu biljnu vrstu. A u narednom prilogu od našeg sagovornika, direktora kompanije Nebojše Đinovića, pokušali smo da saznamo i kakvi su planovi ove kompanije za nastupajući period. Pa da čujemo. Prilikom posete Holandiji pre nekoliko godina, Nebojša Đinović iz Superiora zainteresovao se za borovnicu. Ovo bobičasto voće za Srbiju bi moglo da bude velika izvozna šansa, a za naše proizvođače lep dodatni izvor prihoda. Zato je Nebojša, oduševljen slikama lepih holandskih imanja pod borovnicom, odlučio da nekoliko sadnica donese i u Srbiju, u kompaniju Superior. Tamo sam vidio da Superior posjeduje iste resurse kao i Holanđani, sa možda još boljim klimatskim uslovima. Po povratku u Srbiju odlučili smo da pored naše standardne ponude koja je tada bila aronija, kupina, malina, uvedemo i ovu izuzetno zanimljivu biljnu vrstu u naš proizvodni program. Početak je još uvek u Holandiji. Od njih kupujemo početni sadni materijal i ovde ga doškolovavamo, negujemo ga. Mada u našoj laboratoriji za kulturu tkiva mi smo uspeli da osvojimo proizvodnju sadnog materijala borovnice, ali za sada još uvek u manjem obimu nego koliko je potreban. Sudeći po interesovanju kupaca i potražnji holandskih borovnica u Superioru, pokazalo se da je Nebojšina odluka bila dobra, možda čak i previše dobra. Naime, broj sadnica koje Superior ima u ponudi ove godine ne poklapa se sa ukupnim brojem sadnica koje bi ljudi želeli da kupe. U toku leta nije bilo praktično nikakvog interesovanja za borovnicu, sve se svodilo na to razmislit ćemo. U posljednje dve nedelje, a sada se nalazimo na kraju septembra, početku oktobra, desilo se ono što smo i očekivali, a to je da je potražnja mnogo veća nego što mi imamo robe. Ovo nije roba u smislu nekog mašinskog šrafa ili tako nešto koje može se napraviti za nedelju dana. Ovo se stvara dve godine. I upravo zbog toga i danas govorimo o njoj i o značaju poručivanja sadnog materijala na vreme. Da bi onaj ko je zainteresovan za gajanje borovnice i uopšte za neku voćnu vrstu mogao da dobije kvalitetan sadni materijal tačno na vreme, mora sad da ga poruči. Znači, poručivanje sadnog materijala borovnice traje od maltene danas pa do negde nove godine. U narednih nekoliko meseci stručnjaci iz Superiora će projektovati njihovu proizvodnju za sledeću godinu. Zato je veoma važno da imaju vaše potrebe u vidu kako bi proizvodnja mogla da bude isplanirana adekvatno. Radimo na osnovu osjećaja i na osnovu nekih predračuna, moram da kažem indijanskih predračuna. Ne postoji u Srbiji razvijena svest o tome da za ono što se planira treba da se unapredi i poruči. Ljudi uglavnom se odlučuju za božićnu trpezu pred sam Božić. Pitali smo gospodina Nebojšu koliko se to uopšte sadnog materijala traži i koliki je njima prostor potreban za proizvodnju sadnica borovnice. Ovde iza mene vidite 60 ari proizvodnog rasadnika saksijskih sadnica. Dakle, 60 ari je pokriveno sa ovom crnom agrotekstil folijom i pokriveno sistema za navodnjavanje. Mi ćemo se seliti odavde jer ovde više nemamo prostora i idemo na 3 hektara. Znači, u sledećoj godini ćemo ići na hektar i po i sledeće one tamo na hektar i po. Zato, ukoliko i vi želite da kupite ovakav sadni materijal borovnica iz Holandije, razmišljajte o tome na vreme, odnosno već danas. Još jedan od razloga za to je što drugi uvoznici sadnog materijala uvoze samo one sadnice koje mogu biti spremne tek za kasnu jesenju prodaju. Gotov sadni materijal iz inostranstva može da stigne tek kad mu otpadne list. To je tamo negde u novembru mesecu. U Superioru oni mogu da dobiju sadnicu i u avgustu, i u septembru, i u oktobru i mogu da odrade pre nego što počnu da padaju kiše ili snegovi. Uz to, o kvalitetu ovih sadnica uopšte nije potrebno mnogo govoriti. Oko kamere ne laže, neka snimi sadnice i neka se vidi koliko je to poraslo od maja meseca. Ja se nadam da ćete, da gledalci pamte emisije koje smo mi snimali paralelno sa rastom biljaka i da mogu da vide da je za 6 meseci borovnica porasla od nekih 10 cm visine do ovih 40-50 cm visine. Na kraju, da ponovimo, svi vi koji želite da kupite borovnice, napravite planove i računice na vreme, jer ćete na taj način olakšati posao i sebi i proizvođačima sadnica. To važi u životu, a važi u proizvodnju, upravo tako.